Ćao svima, dobrodošli na svoj kanal, ja sam Ned i evo me tu sa novim videom i u današnjem videu sam odlučio da uradim nešto što youtuberi i influenceri svi rade na Instagram storijima. Ja sam odlučio da uradim ovde, prvenstveno zato što me ovde više ljudi prati, drugo zato što niko ne želi da gleda 50 storije jedno za drugim da čita vaše odgovore, već svima lakše da upale video i da slušaju vaše odgovore. Uglavnom, u današnjem videu ću da radim true or false, odnosno istina ili laž, neke stvari koje su vezane za mene. Napisao sam vam da mi pišete na Instagramu tu na storiju, napisali ste mi, izdvojio sam i sad ćemo pričati o tome. Vi ako vam svidi video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal, i ako do sada još uvek niste, zapravite me obavezno na Instagramu, jer ovakve stvari ćete nalaziti stalno tamo pa ćete učestvovati u videima. A mi možemo pređemo na video. Prva stvar koju ste mi napisali jeste: negotiviš mnogo naših youtubera. E sada, odgovor na ovo je jako kompleksan, zapravo. Zašto? Zato što u smislu kontenta na YouTube-u ovo je istina, zato što ne gledam bukvalno nikog od naših youtubera, generalno ne gledam youtubere, što bi rekao da u tom smislu negotivim toliko youtubere. S druge strane, kao lično tako to, okej, imam jako malo ljudi zapravo sa kojima sam dobar, zato što ranije sam bio sa svima dobar, a jednostavno to tako ne može, zašto ako ste sa svima dobri, to baš ne ide. I onda sam skontao koji ljudi su takav fazon, koji ljudi me jednostavno ne zanimaju i koji mi prijaju, koji su mi okej. Tako da imam neke ljude koji su mi okej, neke koje negotivim i naravno ljude na koje uopšte ne obraćam pažnju. Tako da, da, ovo bi iskreno, ako gledamo sa strane YouTube-a kao kontenta, rekao bi da je istina, da si veliki fan Lana Del Rey. E sad opet, moj najbolji drug je ne najveći, ali jako, jako veliki fan Lana Del Rey zapravo. I da nije bilo njega, ja ne bi toliko ni zronio njenu muziku, jer zahvaljujući njemu sam otlušao skoro sve njene albume, osim Honeymoon. I ne mogu reći ja sam fan nje kao ličnost, jer niti znam nešto puno o njoj, niti išta, ali sam fan njene muzike, sad ne ogroman fan, ono solidno, na primjer, album kao Norman fucking Rockwell, Last for Life, zapravo i Ultraviolence, jako volim, zanima me kakav će biti Chemtrails Over the Country Club, tako da iskreno mogu da kažem da volim i uživam jako u njenoj muzici, tako da ovo je laž s obzirom da nisam veliki njen fan, ali uživam u njenoj muzici, volim da je slušam. Nemaš previše prijatelja, možda 2-3 prava. E sad, ne, ovo je laž, zašto? Istina je da nemam milion prijatelja, ali imam mnogo više pravih prijatelja nego što je ovde navedeno i nego što se očekuje, znači sigurno nemam samo 2-3 prave osobe. Sad iskreno mogu da vam nabrojim bukvalno 6-7 osoba koje ja sebi smatram pravim prijateljima, družim se sa dosta ljudi, ali eto, sedmoro možda bi smatrao ono baš pravim najbližim prijateljima, tako da da, ovo je laž. Više se voliš družiti sa devojkama, e sada. Svaki put kažem, e sada kad pročitam odgovor. Od malena, od kad sam bio mali, ovde u ulici, sve osobe s kojima sam se družio su bile ženskog pola, sve su mi bile drugarice, sa svima sam se družio i odrastao sam generalno u ženskom društvu. Cijelu osnovnu školu sam se družio samo sa ženskim društvom i kad je došla srednja, tad sam malo raširio svoj krug prijatelja i počeo sam da se družim i sa muškim osobama, ali na neki način je činjenica da više volim da se družim sa ženskim osobama, s obzirom da veći broj mojih, imam dve muške osobe baš kao sa kojima sam jako dobar, ali ostalo su sve ženske osobe, tako da mogu reći, ako gledam na te prijatelje, više uživam u vremenu koje provodim sa muškim prijateljima, ali ako gledam generalno kao sam ovako kad bi birao pol, više uživam u ženskom društvu, zato što mnogo manje muškaraca ima koji prijaju meni za druženje, tako da, da. Doselit ćeš se u Novi Sad. E sada, trenutno ne, zašto? Zato što trenutno ni ne studiram ni ništa, videli ste u videu da ne idem više na fakultet, ali od oktobra kad opet krenem, kad opet upišem fakultet, da, doselit ću se u Novi Sad, naravno ako se završi cijela ova situacija sa koronom i sa svim tim. U suprotnom, ako bi morao pratim online časove, naravno ću biti ovde, jer kao zašto bi plaćao i živeo negde drugde ako mogu živim u svojoj kući, u svojoj sobi, bukvalno sa svojom porodicom, tako da za sada ovo nije istina, ali vidjet ćemo kako se bude odvijao fak sljedeće godine. Ne gledaš srpske serije ili filmove? Istina, stvarno istina. Zašto? Ovo ćete mi možda sad osuđivati kad vam kažem, ali ne volim ih. Zašto? Zato što je 90% srpskih filmova i serija na isti fazon. 90% srpskih serija jesu babe, dede na selu, kokoške, ajmo čistimo dvorište, idemo na traktorima, padamo, prevrćamo se i to je to. Naravno, postoje ove novije serije, ali te novije serije su mi samo loša kopija stranih i jako su neprijatne za gledanje, meni lično. A što se tiče filmova, nikad nisam gledao nešto naše filmove, znam neke ono stare, ne znam, čak nisam gledao ni Južni vetar, tako da ovo je definitivno istina. Cowboy Like Me ti je omiljena pesma Taylor Swift. Cowboy Like Me mi je jedna od
omiljenih pesama. Imam moj kao 5 pesama koje su mi najdraže od nje stvarno, ali ne mogu da ih rasporedim koja mi je ono najviše draga, koja je najmanje, tako da samo ću vam reći koje su. Ovo je Istina, Delimično, zato što pored Cowboy Like Me imamo Mirable, Haunted, Don't Blame Me i Cornelia Street, i to je kao moja petica koja mi je bukvalno zauzima prvo mesto. Perfekcionista si. Nekad davno sam bio mnogo veći perfekcionista nego sada, znači nekad davno, bukvalno da mi uđete u sobu, ne biste mogli da mi nađete dlaku, jednu malu prljavu ili bilo šta. Sad sam malo opušteniji po pitanju toga, ali kad se radi o perfekcionisti u smislu da završam sve stvari koje moram da završim i da kad nešto počne moram da završim, to je stvarno istina, jer nikad ne volim da ostavim nešto na pola, niti kao mrzim, na primjer, da kasnim, i mrzim kad osobe kasne, i mrzim kad neko meni kasni, ja moram nekog da čekam zato što ih uvijek ispoštujem za vreme. I čak moji prijatelji koji su u Novom Sadu nikad u životu me nisu čekali, znači koliko god gužva bude na putu od Inđe do Novog Sada, nikad me ne čekaju, jer uvijek ja dođem na vreme kad se dogovorimo, i onda zato mrzim ljude koji ne mrzim, ali jako mi smeta i ne volim to kad rade, i uvijek bom u fazonu kao ne, to je ružno, šta ti je toliko teško da se spustiš liftom, leco, ovo tebi govorim, zato što joj bukvalno uvek bude kao javi mi kad došu u Petrovaradinu, dobro, javim kad sam u Petrovaradinu, nje nema 20 minuta dok ja stojim ispred zgrade, tako da, vernik si. On nije tema neka za kojom sam ja ono kao opušten da pričam ovako pred kamerom i sve to, zašto? Zato što ovdje kod nas ne razmišlja tako puno ljudi, ali jednostavno, ja sam od prvog razreda osnovne škole išao stalno na veronauku. I činjenica da sam stalno išao na veronauku, pogotovo veronauka u srednjoj školi, u stvari zapravo ta veronauka je na neki način meni mnogo uništila celu veru i celu religiju i sve ono što se nama predstavlja, zato što 85% stvari o kojima se tu priča i koje su dozvoljene i koje nisu dozvoljene su jako lažne, jako glupe, i opet naš, ne znam, ne samo, mislim da nisam toliki vernik, bio sam ranije, ali sada više kao, mislim, nemam ništa protiv, ali rekao bih da verujem u nešto, ali da je sve onako kako su oni zamislili, ne. Zapravo jedva čekaš da izađe druga sezona Faith the Wings saga, zapravo jako da, jer mi je bilo zanimljivo da odgledam tu, zapravo mi je bilo zanimljivo da odgledam tu seriju. Nikad nisi imao devojku, ja bih ga sad me malo smatrate, ono, za šta me smatrate, zašto kao, ne, bio sam 4 puta u vezi, tačnije 3 puta, jer ovo jedno ne računam baš. Jedna je bila u 7. razredu koja je trajala 9 meseci, druga je bila tipa u krajem 8. razreda, nisam siguran, bila je tipa 3 meseca, i ova posljednja se vukla od 1. do 3. godine, tako da, da, imao sam devojku, tako da, jesam. Pre nisi volela Taylor Swift, stvarno moram da priznam da je ovo istina. Zašto? Zato što, evo, znači, dokaz mog videa iz 2017. koji je izašao kad mi je bila Kiss, Mary, Kill, Halsey, Taylor Swift i još neko koji je totalno nebitan, ne sećam se, ja sam rekao da bi ubio Taylor Swift. Halsey, ljubim i Taylor ubijam. Zašto? Zato što moj mozak tada nije toliko funkcionisao, slušao sam samo muziku koja je bila popularna i koja je bila cool, a ono što je bilo popularno u tom periodu jeste da Taylor Swift nije cool i da je Taylor Swift samo pričao svojim bivšima i tako to, ali zapravo kad sam ušao u njenu muziku i kad sam krenuo slušam tekstove i sve, shvatio sam da je zapravo genijalna i da je bolja od svih koje sam do sada slušao, tako da sada s ponosom mogu da kažem da sam naučio nešto iz tog iskustva. Tako da, nažalost, ovo jeste istina. Dosta ljudi mi je ovo napisalo što je mene termično uvredilo. Napisali ste da si jako utripovan, ali da si okej sa onima koje gotiviš. Onda imamo još, na primjer, ovo. Mislim da dosta ljudi misli da si ufuran i tako dalje, a meni si skroz full lik i jedan od boljih youtubera. E sada, ono što hoću da vas pitam prvenstveno jeste zašto? Zašto neki od vas imaju tu pretpostavku o meni i misle da sam stvarno jako ufuran, jer kao, ja lično bih rekao da nikad u svojim videima nisam imao takav stav, da sam uvijek maksimalno opušten i jako kao pristupačan za sve što treba. Možda neki od vas smatruju da sam ufuran zato što ne eksponiram toliko svoje druženje s drugim ljudima i sa youtuberima online, i onda kao mislite, a on se ne druži ni sa kim, on je utripovan, a zapravo, ja sam kao, nije da hvalim sad sebe stvarno, ali mislim da sam lično jedan od najmanje nafuranih youtubera koji postoji, najmanje onih koji para nosom oblake zato što ima 100.000, jer kao ja se bukvalno jadan 4 godine vukao do 100.000 i ponosim se i time i volim je ovo stvarno, i kao za neke takve stvari i za generalno stvari mislim da uopšte nisam
utripovan, tako da smatram da je ovo laž, a ovo što kaže da misli da drugi ljudi misle da sam ufuran, za to smatram da je istina. Očigledno, nažalost, žao mi je što neki ljudi to misle, ali da, okej. Okay. Onda sljedeće, imamo da si zadovoljan svojim životom. Trenutno, da, do pred poslednja tipa dva meseca nisam toliko bio, odnosno u periodu odustajanja od fakulteta i ispisivanja s fakulteta nisam uopšte bio, ali sad opet kao dobijem nazad tu neku sigurnost i sve to i postanem zadovoljniji. Tako da rekao bih da sam zadovoljan i kontam da ću biti mnogo zadovoljniji kad krene još lepše vreme, pa mogu više vremena provodim napolju i u Novom Sadu, tako da. Da si bio zadovoljan svojom srednjom školom i društvom u njoj, da vratim vreme, nikad u životu nešto drugo ne bi odabrao, to mi je baš kao stvarno najbolja opcija koju sam ikad, znači neka najbolja stvar koju sam učinio u svom životu jeste tada sam upisao Karlovačku gimnaziju i da sam baš upao u to odeljenje koje je najbolje odeljenje, ja mislim, koje je ta škola imala u baš dugom periodu. I jako sam zadovoljen svojim društvom, pogotovo što sam sa svima i dan danas dobar. Kao sa nekima sam bolji, sa nekima nisam toliko bolji, ali opet imam mnogo, mnogo najboljih prijatelja i upoznao sam mnogo, mnogo jako dragih ljudi, tako da zadovoljen sam. Da si zapravo jako stidljiv i da ti je teško da se otvoriš nekim ljudima. E sad, ovo je možda neočekivano, ali da zapravo jesam jako stidljiv. Zašto? Zato što uvek kada upoznam neke druge ljude imam osjećaj kao da oni već imaju neke predrasude o meni i neko kao mišljenje i da, ne znam, uglavnom ljudi ne treba o tome da razmišljaju i ja kad bi nekog savjetovao rekao bi ne razmišljaju o tome, ali nažalost ja sam koristim to i onda mi nekad bude neprijatno da se otvorim, odnosno generalno uopšte da komuniciram sa nekim, na primjer, jako sam bio anksiozan kad sam krenuo na fakultet, nisam znao kako će biti to upoznavanje s novim ljudima, hvala Bogu pa sam imao jednu osobu koju sam znao, odnosno jednog lika koji mi je iskočio mnogo davno i onda smo počeli ranije se družimo, tako da, ali eto, na primjer, skoro sam saznao jedna devojka na fakultetu sa kojom nikad nisam progovorio, video sam je jednom uživo i tad mi se smeškala da me od početka fakulteta konstantno prozivala na Twitteru i našao sam te tweetove i onda sam bio kao, a? Kao uživo ćuti, ne sme niš da kaže, sve super, sve prelepo, jako sam divna, fina i kulturna. I onda ode iz sere tamo negde gde je niko ne zna. Tako da, iz tog razloga je istina da sam nekad jako stidljiv i jako povučen, tako da ovo je istina. Da si bio fuckboy u osnovnoj školi, nažalost, teška srca, moram da kažem da, mislim, to se vidi po mojim videima, poruke koje sam slao simpatijama, katastrofa, najgori period u mom životu. Spavaš u čarapama, ne daj Bože neko ovo ikad pomisli. Jedna od stvari koje su meni jako kao pet peeve, koju mrzim da vidim, jeste kad neko spava u čarapama i kad bilo ko od mog društva dođe tipa kod mene ili ja idem kod njih i vidim da spavaju u čarapama, bukvalno budem kao, odvratno, ne mogu, to mi je tako, ne. Ja ako spavam u čarapama, probudim se jako neraspoložen i neudobno mi je jako, ne znam, koliko god mi hladno bude, neću spavati u čarapama. I ono posljednje jeste, kad si bio mali, plašio si se balona, da, ovo je istina, velika istina. Moja trauma je bila zapravo balon, zašto? Zašto kad sam imao tipa godinu dana, moja strina mi je, onako pukao je balon koji je od žvake napravila ispod moje face i u tom momentu sam se ja uplašio od toga i od tada sam se bojao balona i moja mama je bila ona koja je zvala sve pred rođendan i bila koja neće biti balona, mogu se sklone baloni pošto Nena dolazi ovo, ono, blablabla. Sad kad se pogledate, to je takva sramota i to je tako strašno, ali meni je taj balon zapravo predstavljao najvećeg neprijatelja i jako nešto strašno, tako da rešen taj problem sada, ne brinite. To bi bilo to za ovaj video, izvojio sam neke od najzanimljivijih odem istine ili laže što ste mi napisali. Mogu više odgovarati na Instagramu ako želite, tako me zapratite tamo i možete mi pisati u direkt i ja ću vam napisati ili bilo šta. Tako da, ako želite još ovakvih videa ili bilo šta, lajkujte ga naravno, prijavite se na moj kanal za ostale videe, također ovdje možete pogledati najnoviji video na mom kanalu, a da imate playlist s nekim videima o poznatim ličnostima, ako vas to možda zanima, to da pogledate. I da, to bi bilo to. Mi se onda vidimo uskoro u sljedećem videu. Ćao!